Rusi imaju špijune u Srbiji, imamo i mi špijune u Rusiji. Naš špijun se vratio, ali je špijunirao hranu i uživao. Sad ćemo čuti malo i od njega kako je bilo. A dobro jutro, kolega Marko Dolaš. Marko Dolaš, posle špijunske afere u Rusiji u kojoj nije uhvaćen, niti je snimljen. Dobro jutro. Dobro jutro Koršita, dobro jutro Milomire. Evo, nalazimo se ovde u Srbiji okruženi maglom, naravno. Kada je magla, slabo se vidi, naravno. I s obzirom da se ovde kod nas slabije vidi, onda u magli može da se lovi, u mutnome. Da, bio sam u Rusiji, naravno, bilo je divno, bilo je lepo i moram reći da jednu stvar, da bar tako kaže ovaj običan narod tamo, dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro, evo ga, javljaju se, pozdravljaju me što sam došao iz Rusije i ja pozdravljam Srbe, evo još jedan ovaj narod naš lepi. Dakle, ovaj... da, ovaj, kako kažu, da, oni već sve znaju, tako da nema potrebe da rade te stvari koje ovde mi mislimo da oni rade. Ovaj, želim da vam ovoga ranoga jutra objasnim jednu stvar, dakle, da zajedničkim snagama jednu divnu srpsku reč, možda i nije srpska, dešifrujemo. Dakle, urok. Šta je urok? Kaže, dete, daj dve duple rakije i nešto protiv uroka. Urok. Šta vam je to urok? Pa kaže, urok je meze. Da se ne uroka odma. To je prvo što me zateklo kada sam došao iz Rusije, jedno vrlo interesantna reč. Samo da kažem još u vezi onoga, sve i da ono jeste se desilo, kako nije onog sramota onog čoveka da uzme pare. To bi bilo šalu na stranu, 100 za ovo uključenje. Čujemo se nešto kasnije sa maglovitih ulica Srbije. Studio Koršitice, Milomire.